Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Idemo danas sa plačinkama, ali ove plačinke nisu bile na kanalu. Pogledajte, baš su interesantne. Jako dobrog ukusa. Kad sam prvi put probala, baš mi se dopale. Ostavit ćemo 200 ml mlijeka, treba će nam. Pola mlijeka, pola vode. Znači prvo sipamo mlijeko. Dodajemo soli. Znači sipala sam 200 ml mlijeka. Dodajemo brašno da nam bude baš gusto. Baš gusto. Da bi ga bolje izmiješali. Da nemamo grudvice. A onda dodajemo vodu. Možete dodati kiselu vodu slobodno. Tu ćemo dodati malo ulja, 1-2-3 kašike, eto je za 1-2 kašike. Testo je spremno, ugrijte tiganj, premažite ga sa malo ulja, bez obzira da li ima teflon ili nema. I idemo da ispečemo palačinke, znači osnovno je da imamo palačinke. Sad kad smo palačinke ispekli, pleh jedan, odmažite uljem. Svaku palačinku premažite sa džemom. Ukoliko nemate džem, možete slobodno samo orasima, znači šećerom. I dodajte jednu kašiku, možete i manje normalno, mlevenih oraha. Urolujte. I ređete u pleh. Sad kad smo poređali palačinke, ostalo nam je ovdje oraha, pa ćemo ih prelivam palačinke. I to stavljam u rednu. Na 200 stepeni jedno 20 minuta. Da lepo upije. Dragi moji, to sam. Mm-hmm.
to. Možete ubaciti suvo grožđe ili neko voće. Po želji. Zasladiti po želji. Ovo baš odavlja. Nemojte ih peći više od 15-20 minuta. Fine, sočne, slatke po želji i jako ukusne. Evo. Ko još ne voli palačinke s orasima, a? Eto, znači još jednog lijepog recepta. Palačinke s orasima prelivene. Probajte i ovu poslasticu napravite, pa se zasladite posle ručka. Koliko ispečete palačinke, toliko će biti. Za pleh ovaj 30 sa 25. I možda imalo malo duži. Potrebno je oko 200 ml mlijeka, možete da vam bude još sočnije. I 300 ml mlijeka posuti. Fantastično.